Ovaj video možda neće biti mnogo popularan jer je ovo Hristova rečenica koju hrišćani danas ignorišu. U Matiju 16:24 Isus kaže: "Ako ko hoće za mnom da ide, neka se odrekne sebe, uzme svoj krst i pođe za mnom." Najteži život koji možeš da živiš je hrišćanski život. Zato što moraš da se odrekneš sebe, moraš da se odrekneš svog ega, svog ponosa, svojih loših navika, svojih požuda. I onda moraš da uzmeš svoj krst i ideš za Hristom. Šta je Isus mislio kada je ovo rekao? Krst simbolizuje žrtvu i stradanje. To znači da moraš da stradaš za Hrista. To znači da moraš čvrsto da stojiš za njega, čak i po cenu da izgubiš neke prijatelje. Čak i ako to znači da ćeš morati da raskineš sa devojkom koja nije posvećena Hristu. Čak i ako će neki nastavnici u tvojoj školi možda imati loš odnos sa tobom. Čak i ako će neki članovi tvoje porodice možda prestati da pričaju sa tobom. Ti trebaš da stojiš za Hrista. Većina hrišćana danas nije spremna da ovo prihvati. Jer kad staneš i kažeš da je Isus Hrist tvoj spasitelj i da veruješ da je On put, istina i život, ljudi će uvek tražiti razlog da upere prstom u tebe. Oni će te uvek mrzeti, uvek će te ismejavati. I to nije ni malo lako. Zato Isus rekao da pre nego što odlučiš da postaneš hrišćanin, sedneš i dobro razmisliš da li si spreman da platiš cenu za to. Da li si spreman da prihvatiš ovo? Da li si spreman da stradaš za Hrista koji je stradao za tebe? Ne postoji drugi način da postaneš pravi hrišćanin. U Bibliji nigde ne piše da će tvoj put biti lak. Ali piše da će Bog uvek biti sa tobom i da ćeš usred tog nemira duboko u svom srcu ti imati mir i smisao života i nadu za budućnost i pre svega večni život koji ti Isus obećao ako veruješ u njega.